Sezona rukometa na pesku zvanično je počela. Nakon nestabilnog vremena, uslovi za ovaj letnji sport su se stvorili i turniri mogu da počnu. Momci i devojke iz rukometnog kluba Proleter iz Zrenjanina već iskusni ulaze u novu sezonu i, kako sami kažu, očekuju dobro druženje i zabavu, a nadaju se da ni nagrada neće izostati. Kada poredimo rukomet redovan i rukomet na pesku, koliko ti se koji više dopada? Posle ovoliko treniranja običnog rukometa volim na kraju i da, mislim, više mi se na kraju svidi ovaj na pesku. Ali... Opušteniji je, zabavniji. Da. Kaži mi, šta očekaš od ovog leta, od rukometa na pesku, od samih turnira? Pa očekujem da se takmičimo, zabavljamo, igramo i kako bude biti. Koliko dugo treniraš rukomet? 8 godina. Kada poredimo rukomet na pesku i redovan rukomet, koji ti se više dopada? Pa bolje mi je ovaj rukomet na pesku, zato što obično stalno treniram i onda mi je ovo nekako novina. Pa očekujem da se što više ekipa prijavi, da bude bolji turnir. Ja sam našla drugačije i drago mi je što imam tu priliku da igram nešto što nije običan rukomet. Je li težak? Pa jeste dosta teže, bar meni, nego običan rukomet. Ovde se uskoro organizuju turniri, ti ćeš biti deo tog turnira? Pa, nadam se. Šta očekaš od turnira? Pa, dobro druženje. Rukomet na pesku je nešto novo, koliko je to tebi novo? Pa, ne, jako novo, zato što već 2 godine se ovde okupljamo i treniramo zajedno, ovo je više zabava nego treniranje, tako da... Pa, meni iskreno pravi rukomet na onaj na parketu, to je nešto nezamenljivo i zbog kontakta, ovo je ipak drugačije, brže igra dosta, sve samo lepo jedno i drugo. Rukovodeći u ovom sportu takođe očekuju dobru sezonu, uz bogat sportski program, dolazak dragih gostiju i prijatelja. Treća sezona počinje, očekujemo jednu uspešnu sezonu, očekujemo puno dece koji će u toku ovog leta imati besplatne treninge, znači to ćemo naknadno objaviti termine, ali znači verovatno svakoga dana će biti besplatni trening i za dečake i za devojčice od 18 časova verovatno. Očekujemo turnire krajem, poslednji vikend jula očekuje nas jedan seniorski turnir, to je i u zvaničnom kalendaru Rukometnog saveza Vojvodine, tu smo upisani, tako da očekujemo jedan dobar seniorski turnir i za dane piva, pošto smo i prošle godine bili u programu dana piva, očekujemo da ćemo i ove godine biti isto dvodnevni turnir koji će obuhvatiti sve kategorije, znači od mlađih pionira, pionira kadeta, juniora, seniora i veterana. Očekujemo naše prijatelje i goste iz Trebinja, očekujemo verovatno iz Goražda, Novog Sada, Beograda. Uz vašu kuću, naravno, vi ćete sve ove naše aktivnosti propratiti i obavestiti gledalce i tako dalje. Drago nam je da nas pratite i očekujemo jednu zaista dobru i uspešnu sezonu. Naravno, dođite, tu smo. Svi zainteresovani dobro ste došli na besplatnu obuku koja se održava upravo na ovim terenima na Peskari. Pa ko zna, možda i vi zaigrate u nekoj od letnjih ekipa.